Državni sekretar Ministarstva za nauku, tehnološki razvoj i inovacije u Vladi Republike Srbije, profesor dr. Miroslav Trajanović. Dobar dan svima. Poštovani predstavnici Vlade Republike Srbije i ministarstava, poštovani i uvaženi gradonačelniče, dekani, naučnici, istraživači, profesori, drago mi je da vas vidim u ovakvom broju. Drago mi je zbog toga što to pokazuje koliki da ste razumeli značaj ove teme i koliki je taj značaj važan za razvoj bilo kog društva pa i naše. Dozvolite mi na početku da vam prenesem pozdrave i želje za uspešni rad ministarke u Ministarstvu nauke, tehnološkog razvoja i inovacije, dr. Jelene Begović, koja je bila sprečena da dođe, pa je delegirala mene. Vi ste svi svedoci da živimo u jednom dobu sa fantastičnim brzinom razvoja novih tehnologija i među njima je i veštačka inteligencija. I drago mi je da je i profesor Keković i njegov tim da su prepoznali značaj ove teme na bezbednost kritične infrastrukture. Zato što je uticaj veštačke inteligencije vrlo važan. Kao i svaka nova tehnologija, pa čak i stara, ona ima svetlu stranu i tamnu stranu. Video sam iz programa da ćete vi diskutovati ovde o obe strane. Onoliko koliko veštačka inteligencija može da pomogne da rad kritične infrastrukture bude efikasniji, isto toliko veštačka inteligencija u rukama zlonamernih entiteta može da doprinese da kritična infrastruktura ne funkcioniše onako kako nam treba. Na sreću, Republika Srbije je odavno prepoznala značaj veštačke inteligencije i ozbiljno radi na tome. To ste videli iz obraćanja kolege iz Kancelarije za IT. Ja moram da naglasim da je zahvaljujući pre svega inicijativama koje su podržane ozbiljno od bivše premijerke Ane Brnabić, zatim realizovane preko Kancelarije za IT, preko Ministarstva za nauku i drugih ministarstava, Srbija je napravila značajan napredak u korišćenju veštačke inteligencije u mnogim oblastima. To može da se vidi ako pogledate ne samo naučne radove, nego ako pogledate i šta rade naši start-upovi, koje proizvode izbacuju i kako, zahvaljujući tim proizvodima, smo došli do toga da će nam izvoz IT usluga ove godine biti preko 4 milijarde eura. Više nego poljoprivreda, koja je naša najjača privredna grana. Taj značaj, kao što je kolega već rekao, znači nije samo, znači to je planirana, to su sve bile planirane aktivnosti koje su započele pre svega izradom strategije, i strategija je trebala se završi implementacija krajem 2025. godine, međutim, zbog disruptivnog prirode veštačke inteligencije morali smo da sednemo i da napišemo novu koja će danas je usvojena, to je sveža vest, i koja će važiti od početka 2025. godine pa do 30. Iskreno, ja sam bio protiv toga da bude opet 5 godina, jer ne možemo toliko dugo da radimo, ali smo u samu strategiju uneli da ćemo akcionim planovima moći da korigujemo strategiju, jer mi ne možemo da predvidimo šta će se dogoditi za 5 godina. Srbija je dalje uredila, kao što je kolega rekao, i zakon. Zakon će biti gotov otprilike marta, takav je plan, ali više od toga
ima važnijih stvari, da smo organizaciono stvorili savet za veštačku inteligenciju koje je pod ingerencijom vlade. Taj savet treba da služi da koordiniše sve aktivnosti vezane za razvoj i primjenu veštačke inteligencije u Srbiji. I ovaj savet je počeo sa radom i već ima prvih aktivnosti. Kad sam pomenuo da je profesor Keković osetio značaj koje ja ima, palo mi je na pamet da je to sada postalo, kako da kažem, opšte mesto u celom svetu. Mesečno se događa jedan summit, neki summit ili forum veštačke inteligencije, o primjeni veštačke inteligencije. Sad ćemo sledeće nedelje u Beogradu će biti konferencija Biotech, ogromna konferencija na koju dođe po nekoliko hiljada ljudi, gde je tema u stvari primjena veštačke inteligencije u Biotech. Pošto je Srbija, zahvaljujući aktivnostima i kancelarije i premijerke, i ja bih istakao još dva čoveka koji su pioniri bili u tome, to je Mihajlo Jovanović iz kancelarije i Stefan Badža koji je bio savjetnik Ane Brnabić, pošto su njihove koordinisane aktivnosti doprinjele da napravimo ekosistem koji može da koristi veštačku inteligenciju, a mi smo ozbiljno primećeni kao zemlja, kao napredna zemlja u oblasti veštačke inteligencije, i to nam je dovelo donelo to nam je donelo ovaj a kako da kažem, dolazi u poziciju da smo mi sada kopresedavajući globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju koje okuplja 44 zemlje. U tom smislu će se 3. i 4. decembra u Beogradu održati globalni summit za veštačku inteligenciju u organizaciji naše vlade. Dovoljno da vam kažem da je predsednik organizacije komitet naš premijer, a da će konferenciju otvoriti predsednik Vučić. To pokazuje samo značaj konferencije. Očekujemo goste iz 40, uglavnom visoke predstavnike, ministre, na tako jedno, zato što će u okviru toga biti ministarska konferencija. I na kraju samo da, pošto ovdje ima dosta istraživača, da dodam da Ministarstvo nauke strašno razume problem i želi da podrži veštačku inteligenciju u punom kapacitetu koliko može, i očekujte dva poziva, jedan od Fonda za nauku, gde će glavna tema biti sistemi veštačke inteligencije, njihov razvoj, ili tako, i od Fonda za inovacijne delatnosti, ali on je više orijentisan ka inovacijama i njihove primjeni, a pomoću veštačke inteligencije. Na kraju, još jednom, želim da se zahvaljujem svima koji su došli. Prilično sam srećan da ovde vidim i ljude iz Crne Gore, iz Bosne, iz Makedonije. To je dobro, dobro je da se i regionalno udružimo, da zajedničkim snagama dođemo do nekih rešenja. Mi smo jako male zajednice kad pogledate druge zemlje i nemamo ljudskih kapaciteta da rešimo svoje probleme, ali zajedno možemo, i zahvaljujem se i profesoru Keković što je to prepoznao, gurajte tu saradnju i saradnje će sigurno ispasti dobre rezultate. Ministarstvo nauke je tu da vas uvijek podrži i ja vam želim uspešan rad i da nastavite dalje ovako s tim. Hvala vam veliko.